Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo eksponencijalnu nejednačinu. Dakle, data nam je jedna eksponencijalna nejednačina, potrebno je da nađemo skup svih njenih realnih rešenja. Ja ću na prezakatu nejednačinu ovde da prepišem. Ono što sada želimo da uradimo jeste da sve prebacimo sa leve strane nejednačine, da nam sa desne ostane 0, znači 3 puta 81 na x plus 2 puta 16 na x minus 5 puta 36 na x daje manje ili jednako 0. Kako mi ovo 80... Glavni cilj koji ovde želimo da uradimo jeste da ove brojeve koji su osnove eksponenata oborimo na što manju osnovu. Ovde imamo osnovu 81, osnovu 16 i osnovu 36. Ja mogu 81 da napišem kao 3 puta 3 puta 3 puta 3, odnosno kao 3 na četvrti. Znači ja ću ovo da pišem kao 3 puta, umjesto 81, pišem 3 na četvrti pa sve to na x. To će biti 3 na 4x plus 2 puta 16, također mogu da napišem kao 2 puta 2 puta 2 puta 2, to je 2 na četvrti, znači to će biti 2 na 4x i minus 5 puta 36 ja mogu da napišem kao 6 puta 6, a 6 mogu da napišem kao 2 puta 3 i drugu šesticu kao 2 puta 3. Znači to će biti 2 na kvadrat puta 3 na kvadrat. Dakle, umjesto ovog 36 ja mogu da pišem da je to 2 na kvadrat puta 3 na kvadrat, pa kad sve to pomnožimo sa x, znači bit će 2, ajde pisat ću postupno, mada izbegavam, ali ajde da vas ne bih zbunio. Znači ovo će biti 3 puta 3 na 4x plus 2 puta 2 na 4x minus 5 puta. Sad s ovim x množimo i ovu dvojku i ovu ovde dvojku. Znači bit će 5 puta 2 na 2x puta 3 na 2x da je manje ili jednako od 0. Sada želimo celu ovu jednačinu da podelimo ili sa 3 na 4x ili sa 2 na 4x. Ajmo na primjer da podelimo sa 2 na 4x. Dakle, imat ćemo da je to jednako 3 puta 3 na 4x kroz 2 na 4x plus 2 puta 2 na 4x kroz 2 na 4x minus 5 puta 2 na 2x puta 3 na 2x kroz 2 na 4x da je manje ili jednako 0 kad podelimo sa 2 na 4x i dalje 0. Ovde sada možemo da izvučemo ispred zagrade ovo na 4x, znači ako bukvalno stavim zagradu, znači imat ćemo da je to jednako 3 puta 3 polovine pa sve to na 4x plus 2 puta, ovde možemo skratimo 2 na 4x i 2 na 4x, znači ostaje gore 1, dole 1, praktično ostaje kao 2 puta 1, odnosno samo 2, minus. Ovde možemo skratimo 2 na 4x i 2 na 2x sa 2 na 2x, gore će ostati 1, a ovde skratimo ovo 4x, ostaće 2x. Znači imat ćemo da je to 5 puta 3 na 2x kroz 2 na 2x, da je manje ili jednako 0. Znači to će dalje biti jednako 3 puta 3 polovine pa na 4x, a i sad ću ovaj da uradim ovaj treći član. Znači ove 3 polovine možemo opet da stavimo u nekoj zagradi da izvučemo zajedničko 2 na x, znači bit će minus 5 puta 3 polovine pa na 2x i plus ovo 2 puta 1 je 2 da je manje ili jednako 0. Sada ćemo ovde da uvedemo smenu da je 3 polovine pa na 2x jednako t. Drugim rečima, 3 polovine na 2x pa na kvadrat, odnosno to je 3 polovine na 4x, će biti jednako t na kvadrat. Znači ovo ovde će biti jednako t na kvadrat, a ovo ovde će biti jednako t. Znači pišemo da je to 3t na kvadrat minus 5t plus 2, da je manje ili jednako 0. Ajmo da rešimo ovu jednačinu, znači ovu nejednačinu da napišem kao jednačinu i da je rešim. Rešavamo, znači t1, 2 će biti jednako 5 plus minus koren iz 25 minus 4 puta 3, 12 puta 2, 24 kroz 2 puta 3, to je 6. Znači t1, 2 će biti jednako 5 plus minus 1 kroz 6. Dobit ćemo da je prvo rešenje 5 minus 1 je 4 pa kroz 6, znači t1 je 4 šestine, a drugo rešenje 5 plus 1 je 6, 6 podeljeno sa 6 je 1,
ovo rešenje mogu da skratim sa 2 i tečaj tri šestine će postati 2/3. Dakle, dobili smo dva rešenja, 2/3 i 1. Ajmo da vidimo kakva je parabola te naše kvadratne funkcije. Znači, s obzirom da je ovaj broj trojka pozitivan, parabola će se ovako smejati, ona seče našu x osu u dve tačke, to su tačka 2/3 i to je tačka 1. Ako pogledamo našu nejednačinu, potrebno je da sva naša rešenja budu manja ili jednaka od nule. Drugim rečima, ovde su sve vrednosti negativne, a u ovim ostalim slučajevima pozitivne. Drugim rečima, naše t koje tražimo će se nalaziti između 2/3 i 1. Ajmo sada da vratimo smenu. Šta nam je t? T nam je 3/2 pa na 2x. Znači, 3/2 pa sve to na 2x mora da bude s jedne strane manje ili jednako od 1, a sa druge strane veće od 2/3. Ja ću sad ove 2/3 da obrnem. 2/3 kad obrnem postaće 3/2 na minus 1, da je manje ili jednako od 3/2 na 2x, da je manje ili jednako, a jedinicu mogu da napišem kao nešto na bilo kojoj osnovi pa na nulti. Znači 3/2 pa na nulti je 1. I sad ću ove osnove da skratim i dobit ćemo da je minus x manje ili jednako od 2x manje ili jednako od nule. Ovde sad želim ovu nejednačinu da podelim sa 2 i dobit ćemo minus 1/2, da je manje ili jednaka x, a x je manje ili jednako od 0 podeljeno sa 2, a to je 0. I dobijemo rešenje ove naše nejednačine, dakle x je element od minus 1/2 do 0, uključujući tu minus 1/2 i 0. Drugim rečima, od svih ovih ponuđenih rešenja zaokružujemo ovo rešenje pod e. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.